Evo nas u studiju, dragi gledaci, vreme za naše goste, malo je i gužo ovde u studiju. Zanimljiva dešavanja nas očekuju na Akademiji 28 ovog vikenda. Večeras je jedna dobra svirka, sa nama u studiju su članovi grupe Funky Burazeri, Vojan i Đorđe Kreća. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan, i očekuje nas promocija jedne zanimljive knjige, i to sutra. Gospodar samoće u vremeplovu jedne zemlje, sa nama iz Novog Sada, ali tako, došao je Mladen Maksimović. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Evo, prvo Mladena da pitam, pošto si iz Novog Sada, kako si stigao iz Novog Sada, je li gužva bila? Pa bilo je, mogu. Evo, mi pratimo ovdje iz minuta u minut kako je situacija u saobraćaju, bila je gužva. Pa bilo je, ali eto, uspješno smo, što kažu, prebrodili sve prepreke. E sad, ajde prvo da najavimo promociju knjige. Vi ste isto muzičari, vi sigurno znate Azru, Džonija Štulića. E pa, Mladenova knjiga upravo govori. Zašto je naslov Gospodar samoće u vremeplovu jedne zemlje? Pa, da kažemo, zato što su te dve sintagme iskorišćene da opišu Štulićevo delo, a druga je vreme to u koje se on formirao i umetnički oblikao, znači vreme stare Jugoslavije, a i kasnije knjiga prati, da kažemo, taj post-jugoslovenski period. E sad, bilo je mnogo izdanja knjiga i na temu samog Džonija Štulića i grupe Azre. Po čemu se ovo izdanje, ova tvoja knjiga, razlikuje od ostalih? Pa eto, upoznat sam sa ostalim knjigama koje su napisane, koje su svakako kvalitetne, ali ja kad sam je pisao, razmišljao sam da Štulića i njegovo umetničko stvaralaštvo stavim u jedan širi kontekst vremena i da opišem, eto, čitavo to vreme u kojem se on oblikovao, formirao, i da, eto, čitalac kada uzme knjigu može da tri paralelno priče prati. Jedna je njegova hronološka biografija, druga je umetničko stvaralaštvo, a treća je, da kažemo, vremenska linija u kojoj se nalaze događaje ličnosti i sve te važni koncerti, dešavanja u periodu od 1943. do 2017. godine. I onda jedan, da kažemo, čitav, knjiga je na neki način sublimat tog vremena kroz Štulića i njegovu umetničku stvaralaštvo. Sad, Bojane, Đorđe, cele generacije su odrastale na muzici Azre, Džonija Štulića. Jeste vi slušali isto Azru? Apsolutno. Ili vi fanovi grupe Azra? Jesmo slušali, ali zanimljiva je stvar, sad baš razmišljam, ne sviramo ništa od Azre. Da, to sam htio da vas pitam, da li na repertoaru imate nešto? Zalomilo nam se, jer imamo puno pesama i svaku mnogo volimo. Mislim, nije baš svaku, ali većinu pesama baš volimo i sad nekako, eto, promaklo je da skinemo Štulića, ali ćemo apsolutno skidati. To nam je u planu. Šta nas to očekuje večeras, a i sutra na Akademiji 28? Funky Burazeri večeras? Pa da, u principu naše svirke su koncipirane tako da tu bude pesama i stranog i domaćeg roka, popa, funka. Mi pravimo tu neke kombinacije, tako da u principu naše svirke su zaista zanimljive za publiku, jer mogu da čuju sve i svašta. E sad, radite one standardne aranžmane, ko je pored vas još u sastavu? U ovom sastavu smo samo Funky Burazeri i samo vas dvojica, kao braća. Da, rođena. A tribut Red Hot Chili Peppersa? E da, to je projekat koji već guramo 8 godina. I sa tim tributom smo, da kažem, napravili izvestan uspeh kako u Srbiji, tako i u regionu. I sviramo, eto, kombinujemo i akustiku i koncerte, rock koncerte sa našim bendom. Šta nas očekuje sutra na Akademiji 28? Večeras sviramo u Akademiji, a sutra sviramo u Petom pubu, tako da ćemo ovaj vikend baš da budemo zauzeti. Pa, mi se trudimo da vam se svirke razlikuju koliko toliko, mada repertoar uvek manje više isti, ako tu ima, pa sigurno jedno, možda, ne znam. Više od 70 pesama svakako. Zavisi mi kako teče dan, kako dođe veče. Mi vidimo šta, i pošto imam dosta pesama, i onda izaberemo šta nećemo večeras, šta ćemo da vratimo, malo šta ćemo novo da ubacimo. Tako da, slična je forma negde. S čim krećemo, s čim završavamo, ali u principu menjamo kako... Ali vam se dešava to da u toku svirke
u zavisnosti od publike, od same atmosfere te večeri, da nešto menjate. Kako ne? Naprimjer, tu su ovako spiskovi i sad mi gledamo šta ćemo, ima neki svoj redosled i onda, nemoj sad ovo, čekaj, ajde tri ovako, prebaci tri, ajmo sad ovo. Ja od den, pa onda tražiš jedno minuto, oni čekaju, tišina, i ti tražiš, i onda rađeš i kao je. Procenjujemo po svirkama koje pesme su za to veče, koje nisu. Bojane, tebe možemo da... Đorđe, pardon. Tebe možemo da gledamo i u poznatim serijama koje se snimaju. Trenutno Crveni mesec, Istine i laži. Istine i laži su završene. Sada se najavljuje snimanje nove sezone. Najavljuje se snimanje nove sezone. Po nekim mojim informacijama na proleće će se snimati, a emitovati, ja mislim, negdje na jesen. A trenutno sad se emituje Crveni mesec, čekamo da se emituje Vojna akademija na proleće. I da, jedna nova serija koju također radim, to je serija Klan, u režiji Bobana Škerlića, Dišan Dead produkcija i ja zaboravio sam kao produkciju ime, nema veze, sjetit ću se. I to će također da se emituje uskoro, mislim, ne znam sad tačno precizno detalje, ali skorije. Sad, da ti je draže pozorište ili, evo sad u posljednje vreme dosta snimaš, da li više voliš pozorište, daske ili koje život znače ili voliš pred kamerama? Sad ću onako kao mnogi glumci, onako da krenem sa floskulama, kao pa jedno i drugo, sve u svemu pozorište je život. To je ono gdje sve nastaje u tom trenutku i to je nešto što je neuporedivo sa filmom i sa serijom. A opet, film... Kao film i serija, kao televizijski projekat, imaju svoje čari, svoje lepote u radu. Evo sad pripremamo predstavu knjiga o džungli u Pinokiju, pozorištu za dečijem pozorištu. Tako da to će biti premijera 20. novembra. Tako da ne znam koju kameru da pogledam, ali eto da pozovem gledalce da dođu na premijeru te predstave. Tako da, ne znam, posebna je vrsta magije. Pozorište, a opet film i televizija imaju neku svoju posebnu draž. A kad su u pitanju nastupi koncertni muzički? Da uporedim, što da uporedim? Pa da uporediš to scensko u smislu pozorište pred kamerama, a i... To je zanimljivo, dosta je drugačiji kontakt sa publikom. Mislim, i po svojim okolnostima i po formi prosto koncerta i drugi je kontakt publike kada ćuti, kada sluša i kada iščekuje i kada je u neizvestnosti i kada se smeje, a drugi je potpuno koncert kada je tu da pade vam neka šipka, da luduje, da skače, da jedno čeka sljedeću pesmu, tako da ne znam, nekako recimo da je veći naboj kada sam u predstavi, da je nekako veće iščekivanje i veće strast u meni, a da je na koncertu nekako, pa opet strast, ali druga vrsta strasti. Ne znam kako da bih. Mladene, sutra je promocija knjige. Pored tebe na promociji će govoriti još ko? Pa, pored, da kažemo, na promocija je koncepcijski osmišljena da bude izložba slika u okviru toga mladog slikara Blagote Medojevića koji je nacrtao crteže koji se nalaze u knjizi, a posle odmah u nastavku da zapravo koncert počinje beogradskog sastava Brian McStool, da kažemo kao šlag na tortu, tributu Azra, i to je to u 10 uveče počinje promocija u Akademiji. Sad ja sam vidio ovdje ima kao predgovor Bora Čorda. Šta kažu? Da li ti imaš povratnu informaciju? Da li je možda neko od članova Azre prokomentarija? Ali ima toliko izdanja knjiga o njima. Čak možda da li je Johnny Štulić čuo? Da li imaš neke povratne informacije? Poslao sam Johnny-u preko našeg uvaženog rock kritičara PC Popovića još dok je bio rukopis na mail. I a Bora Čorba samo mi je rekao napiši Johnny je genije, tako da to je što se njega tiče. I lep predgovor je napisao naš kritičar iz rock iz Novog Sada, Bogomir Mijatović, tako da to je što se tiče o knjizi. Sutra je promocija knjige u... U Akademiji 28, u 22 časa. U 22 časa. Mi smo rekli, večeras je svirka isto u 22 časa. Šta očekujete večeras? Očekujemo da će doći naši prijatelji,
i da će doći još ljudi koji nisu nikad bili na našim svirkama, tako da mislim da ćemo, očekujem zapravo da ćemo proširiti publiku, eto. Da proširite publiku. A ste primetili ko dolazi sve da vas ide? To mlađe generacije, starije? Pa, uglavnom mlađe, ali ima i neko stari ko zaluta. I na samom kraju imamo i poklon za naše gledalce, a to je da, eto, da ih na neki način pozovemo večeras u 22 sata, a Bojan i Đorđe, šta slušamo sad trenutno? Koju numeru? Šta slušamo? Slušamo jednu pesmu koju jako volimo, to je pesma Tijane Dapčević. Tako da... Ajde, da čujemo i da pozovemo uživa naše gledalce večeras, 22 sata, Klub Akademije 28. Kao ti, ti kao ja, babaj, priznaj.
uspeh je tvoj. Ja sam kao ti, ti si kao ja. Ma daj, priznaj mi to. I dok budeš ti, moj si negativ. Moj bol, uspeh je tvoj. E, bravo, Funky Burazeri večeras u 22, Klub Akademije 28, a sutra Mladen Maksimović, gospodar samoće u vreme plovu jedne zemlje, pa dođite, sad idemo na kratku pauzu.